Bilo je to davno, na početku moje vozačke karijere, ali kao da je bilo juče. Sećam se, išao sam za Budimpeštu, starim putem uveče. I kako se vozim, jedan vojnik stopira. Već je mrak i reko, neću da stanem, ne smem da vozim sa stranom tablicom vojnika. Prođem još neki 10-15 km, drugi vojnik stopira. Reko, čoveče, samo vojnici. I ja stanem. U stvari, malo sam produžio i stanem i vratim se da ga pokupim. Nikad to ranije nisam radio, da se vratim po nekoga. I mi pričamo, razgovaramo, u jednom trenutku kaže, kod ove krivine stani, tu živim. Ja tačno znam, išao sam 120, to je bila oštra krivina pod 90 uglom, a iza krivine pruga sa onim visokim nasipom. Da ga nisam pokupio, ja bi sa 120 ušao u taj zid. U šali kažem, možda jednog dana na nebu ću naći tog anđela koji je bio u obliku vojnika. To je sad manje važno. Ali ja sam postavio pitanje, ko si ti Bože? Da li me gledaš, zapazio si moju nepažnju, upotrebio si jednog vojnika, šta se dešava? Kada pogledamo to pitanje, ko si ti Bože? Bog ovako odgovara. 2. Mojsijeva 15. glava 22. stiha, idemo sve do 27. kasnije ću pročitati, ali tamo pri kraju 26. stih kaže: jer sam ja Gospod lekar tvoj. Drugi prevodi koji koriste neki delovi od jevrejskog teksta kažu: Jehova Rafa, lekar tvoj. Ako to ikada bilo potrebno, i sad ne mislim na pandemiju, ne mislim na prehladu, ne mislim na kancer, ne mislim na razne bolesti, ako ikada smo imali potrebu za lekarom, to je danas, to je sada. U Bibliji postoji nekoliko mesta gde se Bog predstavlja nama ljudima. Ovo je prvo mesto, ako sam dobro listao Bibliju, kad kaže: jer sam ja Gospod lekar tvoj, Jehova Rafa. Na drugom mestu, recimo, 3. Mojsijeva 20. glava, kada Bog kaže: i čuvajte uredbe moje i vršite ih, ja sam Gospod koji vas posvećujem, Jehova Mekadeš. I tako možemo na nekoliko mesta naći kako se Bog predstavlja, ili čovek mu da određeno ime, kao što Avram kad treba da žrtvuje svog sina i nađe zamenika. Tamo je životinje iza njega i kad je stavio tu životinju na oltar, on je rekao: ovo mesto je Jehova Jire. I nazva Avram on mesto: Gospod će se postarati, Jehova Jire. Znači, ili se Bog predstavlja, ili neko od nas ljudi daje njemu određeno ime. Na početku istorije izraelskog naroda, kada su izašli iz egipatskog ropstva, onda se predstavio tako: jer sam ja Gospod, lekar tvoj. Imamo razne povrede. I sad opet kažu, ne mislim na fizičke povrede. Imamo razne povrede i pitamo, kada će biti izlečenje? Ako smo spremni da naš sat namestimo po Božjem, onda ćemo prepoznati vreme. Ono što je problem, ja želim da pogledam vreme i kažem: Bože, molim te, namesti svoj sat kako kod mene pokazuje. Kada postavimo pitanje, ko si ti Gospode, Bog želi da da odgovor na to pitanje. On želi da sebe predstavlja na način kako još do sada nije radio. Ali Bog ne želi samo da kaže kako se zove. On želi da nas leči iz, koji termin da koristim, iz duhovne demencije. Nekad smo znali nešto i danas možda ne znamo. Možda smo imali takve probleme da smo zaboravili iskustvo novorođenja. Šta znači iskustvo radovati se u Gospodu, slaviti njegovo ime i tako dalje? Kada pitamo ko si ti Gospode, on kaže, plus podseća nas da se već jednom predstavio nama ranije, ali smo možda zaboravili.
ne znam da li mogu da vas pitam, ko je pitao u Bibliji, doslovno ovako, ko si ti Gospode? Ko je postavio to pitanje? Pavle. Dobro, onda još nije bio Pavle. Savle, jeste. Znači, od Savla do Pavla na putu za Damas dešava se čudo. I Savle postavlja pitanje. On je izgubio vid, pao sa konja i kao da imao iskustvo, kao da tu leži u prašini, kao da mu Bog stavio noge na vrat i on kaže, ko si ti Gospode? U stvari, on je postavio dva pitanja. Ko si ti Gospode i šta hoćeš da činim? I kada Bog kaže ko je on, a ne postavljaš ono drugo pitanje šta hoćeš da činim, onda si uzalud postavljeno prvo pitanje. To je onda samo informativni razgovor. Ko je bio Savle, možda najveći teolog tog vremena, gledali su sjajnu budućnost u njegovom životu ljudi, rekli su to je naš Savle, bit će od njega, ko zna šta još. Imao je ogromno znanje, intelektualno znanje sa duhovnom pozadinom. Završio školu kod Gamalijela. Kao da je doktorirao danas na Oksfordu. Doktor teologije i filozofije. Stari Zavet, tadašnju Bibliju, znao je na pamet. Ali ono što je interesantno, u duhovnom životu često se dešava nešto. Informacije prijemamo mnogo brže nego što ih možemo doživjeti. I onda ispada da glava raste mnogo brže od srca. Što se tiče informacije, idemo napred, sve znamo, sve smo naučili, a iskustvo sa Bogom nekako nedostaje. Da ste pitali Savla, ko je Jahve, mogao bi danima da govori o tome. Danima. Još nešto je dobro znao. Pavle, odnosno Savle, je dobro znao šta bi trebalo Bog da radi. Šta bi trebalo Bog da radi. A ako on to ne čini, onda ću mu ja pomoći. On će mu pomoći. Recimo, on kaže, pa tu su ovi hrišćani, taj jeres. To bi trebalo iskoreniti. Samo kvari judaizam. I Bože, kad ćeš već nešto učiniti? I Bog ne čini ništa. I šta kaže Savle? Sad ću ja onda pomoći Bogu. I često sebe uhvatim da želim da učinim nešto što Bog možda ne čini. I on traži pisma i krene za Damask i tako je sreo Hrista. On je sve znao Bogu. Razmišljam, ako biste pitali moju decu, šta znaju o svom ocu? Šta bi moja deca rekla? Ja bi bio razočaran ako biste dobili sljedeći odgovor. Pa, naš otac je rođen 1963. godine. Visina ima 180 cm. Trenutačna težina je 82 kg, to varira. Ima položen vozački ispit A i B kategorije. Radi kao pastor, diplomirani teolog. Prijavljen adres je Pavla, Papa i tako dalje. Pa ja bi plakao ako bi oni to pričali. Ja očekujem nešto drugo. Možda bi onda plakao ako bi rekli ono realno. Ali valjda znaju nešto pozitivno. Nešto što je povezano sa emocijama. Mi znamo sve u Bogu. Je zna neko 10 zapovesti na pamet. Ja sam još od dečju subotnoj školi naučio. Letnja verska nastava. Bio sam prvi koji sam znao 10 Božjih zapovesti od A do Ž sve. I dan danas mogu sve da ispričam. Da li to garancija da ima iskustvo sa Bogom? No nije. Savle imao svoj put za Damask. Na početku puta misli da zna sve o Bogu. Na kraju puta mora da pita ko si ti Bože. Na kraju puta shvatio da ništa ne zna u Bogu. I onda postavlja pitanje, onako ponizno, šta hoćeš da činim? On priznaje da ništa ne zna. On je mogao da citira sva proročanstva mesijanska.
svakog proroka koje i kako predstavio Hrista. Ali tu počinje u čovekom životu nešto. Kada je shvatio da ništa ne zna i ništa ne radi kako treba. Ako smo danas došli kao Savle i odlazimo kao Savle, onda možda znamo šta Bog treba da čini sa mojom suprugom, sa mojom decom, sa mojim roditeljima, sa tastom i taštom, ali to ništa ne vredi. Ja moram postaviti pitanje, Bože, šta hoćeš da činim? Ko si ti, Gospode? Ja sam Gospod, lekar tvoj. Ja sam namjerno stavio dva događaja u paralelu. Pavla koji je postavio pitanje, ko si ti, Gospode? I onda Gospod odgovara u drugoj Mojsejevoj, drugoj glavi od 22. stiha. Želim sad taj deo da pročitam. Znači, druga Mojsijeva, 15. glava od 22. stiha. Potom krenu Mojsije, sinovi Izraeljevo od mora crvenog i pođoše u pustinji Sur. I tri dana išavši po pustinji, ne nađoše vodu. Odande dođoše u Meru, ali ne mogoše piti vodu u Meri, jer beše gorka. Otuda se prozva mesto Mera. Tada stade narod vikati na Mojsije govoreći, šta ćemo piti? I Mojsije zavapi ka Gospodu, a Gospod mu pokaza drvo, te ga metnu u vodu i voda posta slatka. Onda mu dade na uredbu i zakon i onda ga okuša. I reče, ako dobro uzaslušaš glas Gospoda Boga svog i učiniš što je pravo u očima njegovim, i ako prigneš uho k zapovestima njegovim i sačuvaš sve uredbe njegove, nijednu bolest koju sam pustio na Misir neću pustiti na tebe, jer sam ja Gospod, lekar tvoj. I dođoše u Elim, gde beše 12 izvora i 70 palmi, i onda stadoše u logor kod vode. Sad ćemo malo ostaviti Pavla. Koja je pozadina ovog događaja? Bog daje zadatak Mojsiji. I Mojsije se vraća, prvo neće, ipak prihvati zadatak, vraća se u Egipat. I kaže faraonu, pusti Božji narod da ide u pustinju. Faraon kaže, ne dolazi obzir. I onda dolazi bitka između dobra i zla. Pitanje koga služiš, da li služiš Bogu ili služiš đavolu? To je pravo pitanje. I onda dolazi onaj 10 egipatskih zala. Našao sam interesan na, opis na internetu, opis svih egipatskih bogova. I onda sam shvatio da 10 egipatskih zala u stvari bila kazna prema tim bogovima. Bog je hteo da im da do znanja. Ti vaši bogovi ništa ne vrede. U šta se vi uzdate kao ljudi? Ništa ne vrede. Voda je postala kao krv. Bog Nila, Hapi, je izgubio svoju moć. Došle su žabe. Boginja Heket u obliku žabe. Nije to mogla da zaustavi. Tako dalje, sada ne čitam svi 10. Ali možda onaj 10. Faraon koji je bio sin Boga Sunca, tako su smatrali. I njegov sin, njegov prvorođeni koji je umro. Bog Ra ništa nije mogao da učini. 10 posljednji zala, odnosno 10 egipatskih zala. Kod 10. zla to je bilo pashalno veče. Čudesno oslobođenje iz Egipta, prelaze preko Crvenog mora. Pesme hvale i radosti na drugoj obali, slave Gospoda. On je svemogući. I šta se dešava? Nakon slave, euforije, samo 3 dana. Koliko je to sati? 3 dana. 3 puta 24, 72 sata. Ja sam pokušao da nađem na mapi otprilike gde su prešli, gde je to mesto, pomoću tih biblijskih, ne znam, mapi, karata. Oni su prešli negde oko 20 kilometara. Znači, od trenutka kad su slavili Gospoda i pevali, rekli su, Gospod je svemogući, one se spasio od egipatske vojske, 20 kilometara za 3 dana i ustali su protiv Boga i protiv Mojsija.
za 3 dana, pa makar 4 noške možete napraviti 20 km. Međutim, šta se dešava? Zaboravili su sve. Zaboravili su kako ih je Bog zaštitio za vrijeme 10 zala. Zaboravili su kako su prešli preko Crvenog mora, kako su dobili šta da jedu. Sve su zaboravili. I ustali su protiv Boga. 72 sata, 20 kilometara. Sa brda, sa planine Euforije, negde u neku dolinu gorčine. Često može imati to iskustvo. Može imati u crkvi, može imati u braku, može imati u porodici, gde god. Sa neke visine da padamo u dubinu. I onda postavljamo pitanje, ako je Bog svemogući, pa zašto to dozvoljava? Kako je moguće da nam se događa tako nešto? Ako je on svemogući? I kad kažemo ako, već smo izrazili sumnju. Nemojte zaboraviti. Eva je uzela plod, jer je dala mjesto sumnje. Kako Sotona, pošto on zna tačno našu psihologiju, kako dolazi kod Isusa? Ako si ti sin Boži, sumnja. Ako je Bog svemoguće, zar nije mogao odmah da vodi izraelski narod u Elim? Ja ne znam da su oni išli 20 km ovako u vazdušnom linijom, ili su lutali pa su išli 40, 60, to ne znam. Jer nije mogao da ih odmah, znate ono je posljednji stih koji smo čitali. I onda su otišli u Elim, to je bilo 12 izvora i 70 palmi. I tu su postavili logor. Pa zar nisu mogli odmah da idu tamo? Kao da se Bog namjerno igra sa njima. Sad, oprostite, ovo što provociram. Kao da se Bog namjerno igra sa njima. Ako idemo za Elim, gde je sve lepo i super, zašto nas put vodi kroz mere? Ja ne znam odgovor sada. Ali koliko god puta sam prešao stanicu mere ili meru, posle sam uvek rekao, Gospode, ti si stvarno znao šta mi je bilo potrebno. Bog njima kaže, ako dobro uzaslušaš glas Gospoda Boga svog i učiniš što je pravo u očima njegovim, i ako prigneš uho zapovestima njegovim i sačuvaš sve uredbe njegove, nijednu bolest koju sam pustio na Misir neću pustiti na tebe, jer sam ja, Gospod, lekar tvoj. Kada Gospod izgovara te reči? Kad već voda u meri bila pitka, nakon što je učinio čudo, i onda dolazi u Elim, 12 izvora, 70 palmi, pravo je mesto. Ono što je interesantno, Bog ovdje leči vodu. Ubaci drvo, kaže Mojsiju. Mojsiju, ubaci drvo. Bog leči vodu. A šta kaže narodu? Ja sam tvoj lekar. Ja sam lekar tvoj. Ono što je ovdje značajno, moramo shvatiti šta je, u kakvom su odnosu izvor mera, kao gorka voda, i ta gorčina što se nalazi u njihovim srcima. Gorčina što možda se nalazi ponekad i u mom srcu. Ocijaj vode mere može biti slika gorčine mog srca. I oni su stigli do vode u meri i mogu zamisliti kad su vidjeli vodu, 3 dana nisu pili, žedni su, ne znam da li ste, koliko ste bili najduže bez vode. Ili ako ste postili, pa ono jedva čekate da dođe vrijeme, šta ćete prvo uzeti? Nećete hleb, nego čašu. I koji su bili najjači, mogu zamisliti kako su trčali do vode. I uzeli su vodu da piju. I ovi koji su iza njih vide kako se grima sa napravljenim licima, kako su ispljuvali tu vodu. Ne valja voda. Nije pitka. A niko neće da veruje. Svi hoće da probaju i svi trče do vode da probaju vodu. To mora da bila veća teritorija, odnosno veća površina vode. Svi probaju i voda ne valja. Bog kaže i opominji se svega. 5. Mojsijeva, to je već na kraju, sad mi proučamo u biblijskoj pouci. 5. Mojsijeva, 8. glava, 2. stih. I opominji se svega puta kojim te je vodio Gospod Bog tvoj 40 godina po pustinji.
da bi te namučio i iskušao, da se zna šta ti je u srcu, hoćeš li držati zapovesti njegove ili nećeš. Kažete mi, kome je to bilo potrebno, Bogu ili Izraelcima? Kome je to bilo potrebno? Da li Bog zna unapred da će Avram svog sina staviti na oltar? Znao je. Da li je znao unapred šta će biti? Znao je. Meni je potrebno, kad god naiđem na tu vodu mere, na gorčinu u životu, na probleme, Bog zna da ja mogu nešto od toga naučiti. Mera, gorčina, da li u vodi ili u mom srcu. Ajde da pokušamo malo da ih odbranimo, mislim sad na Izraelce. Pozadina njihova, više stotina godina u ropstvu, bičovanje, smrt, ubili njihove sinove, napravili su milione cigala, robovi, bez ikakvih prava. I sad konačno kad su izašli iz ropstva, kao da ne znaju da se barataju sa slobodom. Ali mera može biti nešto drugo. Može da znači i one male egipatske bogove što su doneli iz Egipta. Onako privatizovane bogove. Imamo našeg Boga, ali za svaki slučaj da se uzdamo u još nešto. Da se uzdamo u još nešto. To su materijalni dokazi nedostatke vere njihove. To su kao štap kad se naslanjaš jer ne možeš da hodaš. I ovi mali bogovi u njihovim šatorima u jednom trenutku postanu jedan veći bog. Jer svi su bacili u vatru i kako Aron rekao Mojsiju, ne znam, kaže, stvorilo se tele. Naravno, oni su to napravili kako treba. Ali imali su materijala za to. Do sada su skrivali u svom šatoru. Imao Boga, ali Bog mamo, možda će biti potrebno. Još nešto što je bio razlog gorčine u njihovom srcu. Bog nije činio sve kako su oni očekivali. Na kraju krajeva, oni su mogli za 2 mjeseca doći do obećane zemlje. Ako biste imali priliku da birate, da li ćete stići negdje za 2 mjeseca ili za 40 godina, šta biste birali? Mislim, glupo je pitanje. Još da znate da 40 godina morate provesti u pustinji. I da znate da će ući tamo samo vaša deca, vi nećete. Tamo ćete biti sahranjeni u tom pesku. Užas. Više puta se dogodilo drugačije od njihove želje. Mojsije dolazi u Egipat i kaže, Bog me poslao da vas izvedem. Šta kaže narod? Super! Idemo! Mojsije ode kod faraona, faraon kaže, ne sviđa mi se ovo. Izraelici izgleda imaju previše vremena, pa maštaju o nečemu. I kaže svojim slugama, zaustavite da im dajete dalje materijal za cigle, tu plevu. Neka oni sakuplje, izgleda imaju previše vremena. I prođe 2 dana, 3 dana i dolazi narod kod Mojsije i kaže, pogledajte šta ste uradili. Pa zbog toga vas je Gospod pozvao. Šta vam je? Mera. To je jednako sa ropskom duhom, gorčinom, kada nosiš samo teret. I kada nosiš taj teret, samo pitanje vremena, kada će to izaći na površinu. Jedino rješenje ako ćeš prepoznati i prihvatiti Boga kao tvog lekara. Ako sretneš, kao što se ovdje Bog predstavio Jehova Rafu, i danas smo zajedno, upravo zbog toga da ga sretnemo. Vraćam se u 2. Mojsijevu, 15. glava, 24. stih. Tada stade narod vikati na Mojsija, šta ćemo piti? I onda čitamo, a Gospod onda mu dade uredbu i zakon i onda ga okuša. I on kaže, nijednu bolest koju sam pustio na Misir neću pustiti na tebe, ako me slediš. Neće se suočiti sa tim nezgodnim trenucima. A ti 10 zala, rekli smo, bili su protiv egipatskih bogova, protiv neverstva. Bog kaže, neću udariti na tvog neverstva ako me slušaš. Bog kaže, mera,
taj izvor, voda, gorka voda, je u stvari samo ogledalo. Predstavlja tvoj život, tvoj karakter. Izvuče na površinu ono što imaš u srcu. I Bog kaže, ja ne želim da lečim samo taj izvor, a ja imam bolje rešenje, ja ne imam tamo 12 izvora, odmah ću vas dovesti tamo. Nije pitanje ili nije problem u vodi, nego problem kod Izraelaca. Šta je prava reakcija? Mojsije je povikao Gospodu i kaže, Gospod, ja želim da te kušam, želim da te izlečim i želim da te vodim na pravo mesto. Kaže Mojsije, uzmiš ono drvo i uzo drvo. Šta mislite, je to bilo neko čarobno drvo? Možda bi trebalo i u Novosavski bunar, tamo dakle svi dobijemo vodu, da ubacimo tako drvo. To nije čarobno drvo. Bog je mogao bilo šta, mogao da kaže uzmi malo prašini, mogao da kaže uradi to, potpuno sve jedno. Ovde je pitanje, da li veruješ da Bog može da čini čuda? I on ubaci tu drvo u vodu i šta se dešava? Pijte slobodno. I voda postane pitka, slatka. Verujem da je to bila najzdravija voda. Ali nisu ostali tamo. To je bila samo jedna trenutačna stanica. Pa su išli dalje u Elim, gde je bilo 12 izvora i 70 palmi. I ovde su napravili logor. Naravno, kasnije su išli dalje. Zašto sam na početku citirao Pavla? Kad je Pavle shvatio s kim razgovara, kad je shvatio koga je pobedio, onda je postavio pitanje što faraon nije postavio, što neki način Izraelci nisu postavili. Oni su postavili možda tek posle vavilonskog ropstva, ali opet otišli u drugu krajnost. I zato kada čitate Isus živo čežnja vekova, nalazite da se Isus rodio u najmračnijem periodu istorije izraelskog naroda. Svi su dali na pamet sva proročanstva istorijska, odnosno mesijanska proročanstva, ali niko nije prepoznao vreme kad se Isus trebao da se rodi. Pastiri, jer su im anđeli objavili, Ana i Simeon, jer im je Duh Sveti izjavio ili objavio, i mudraci koji su bili smatrani kao neznabošci, pagani, jer su proučavali pismo. I niko nije postavio pitanje što je tek kasnije Savle postavio na putu za Damask. Šta hoćeš da činim? Ako si ti naš lekar, pazite, Savle je tačno znao istoriju izraelskog naroda. Tačno je znao padove i koliko puta su ustali ponovo. I ponovo pali i ponovo ustali. Ja neke stvari ne mogu ni dan danas da razumem. Za vreme sudije, recimo, kaže, došli su Filistejci i pokorili ih. I nakon 20 godina, čak negde nakon 40 godina, vikao Gospodu i Gospod ih je izbavio. Kada? Prođe 20, prođe 40 godina. Pa zašto čekaš toliko? Zašto piješ tako dugo? Iz izvora mere, gorku vodu. Danas smo zajedno da vapimo kao Gospode, kažemo, Gospode, pa ti pomozi. I Savle kada postavi pitanje šta hoćeš da činim, onda mu Gospod kaže, ako to pitanje ne postavljaš, onda ćeš odavde otići kući kao da si bio na nekoj predstavi. Na Telepu kad smo počeli raditi, imali smo komšiluka jednog zaista divnog starijeg gospodina, redovno dolazio, i kad god sam završio propoved, on je citirao, to je čuvane reči u Mađarskoj, još davni, 1956. godine se dogodilo da mađarski futboleri pobedili su Englesku u Londonu, pobedili su 6-3 bilo za Mađare. 6-3! I onda je postao slogan: momci, bravo, dobri ste bili. Momci, bravo, dobri ste bili. I kad god sam završio propoved, ovaj moj stari komšija uvek rekao: momci, svaka čast, dobri ste bili. Ja jednom, ako njega nikakve promene, on dolazi jer mu je lepo, ja jednom njemu kažem: slušajte,
ova predavanja ne organizujemo samo zbog toga što je pozorište daleko odavde. Možda je to bilo grubo rečeno. Ali znate koliko puta sam sebe uhvatio da sam otišao i razmišljao sam to bilo lepo i dobro što sam slušao, bilo interesantno ili nije bilo interesantno. A da znate, ponekad ne mora biti interesantno da bi me dotakao u srcu. Savle postavlja pitanje, šta hoćeš da činim? Ako danas nećeš postaviti to pitanje, onda si slušao neku, ne znam, neku predstavu, to je bilo sve super i deca lepo pevali i mladi i vidjeli smo malu bebu, novi stub naše crkve, sve je to super. Ali ako postavljaš pitanje šta hoćeš da činim, onaj koji je tvoj lekar, on će reći, prihvati ono što kaže, to je put izlečenja, to je put duhovne obnove, to je put što moraš da biraš i neka da Gospod mudrost da zaista možeš činiti. Amin.